Jesam, živela sam u Kragujevcu, išla u osnovnu školu, išla u gimnaziju, studirala i koristila, usluge biblioteke u Kragujevcu. I kao osnovna škola i gimnazija, manje na fakultetu, ali jesam. Biblioteka, naročito kad sam išla u gimnaziju, tu su bili i neki naši kućni prijatelji, čuvena tetka Mica koja je radila u biblioteci, direktor legenda Čomić, isto naš prijatelj i nekako sam se tu osjećala kao u svojoj kući. Uvek sam volela da čitam i kao mala odem u sobu i čitam, onda čitam noću i dok moji roditelji spavaju ja čitam, kad svane zora, čujem vrata se otvaraju, ja gasim svetlo i onako ubledela, moja majka se brine šta je sa mnom bleda, ja ne smem da kažem da sam celu noć čitala. Zanimljiva neka knjiga. Pa, biblioteka. Može i Udruženje Kragujevčana i razni klubovi, ali mislim biblioteka. Evo ova Rimska dvorana, često tu dolazim, bude lepa prezentacija. Uvek knjiga. Čak i kad odem na more, znači onu knjigu debelo ovako nosim, vidim neki tablet, kaže imaš 3, 4 knjige i više koliko u jednom, ali meni je knjiga ipak knjiga. Nije tablet. Ja mislim da hoće, jer baš zbog tog doba nama sad ta veštačka inteligencija, nama nedostaje ljudskosti, nedostaje to, a biblioteka nije samo vi odete, uzmete knjigu, nego malo popričate tamo, pa vam preporuče, pa razmenite iskustva. Mislim da će preživeti. Jeste i treba iskoristiti priliku i možda i građani da učestvuju u nekim sredstvima, mislim da se pokrene nešto. Evo, ja bih rado, verujem da bi svi nešto i uplatili svojima, a i grad da pomogne, jer stvarno zaslužuje da ima i biblioteku kako i doliči.